Salaneta na sceni je uvek neizvesno i smešno, tako da mi privatno uživamo dok ovo igramo i stalno se dese neke situacije nepredviđene koje stvarno nemoguće izdržati, a da se ne nasmeješ na sceni. Igrali smo svuda po svetu, Australija, Kanada, Amerika, ne znam gde sve nismo bili, po Srbiji i tako, ali pošto se igramo i mislim to jeste suština, ovde postoji naravno neka dramaturška okosnica priča, ali te nijansi, ti detalji su uvek nekako smišljamo neke novine i onda to uvek bude i nama privatno smešno i lepo je da se to prelije na publiku. Tako da eto, to je, mislim, pozorište negde i postoji zbog toga, zbog te neuhvatljivosti i nepredvidljivosti igre. I zapravo u onoj meri u kojoj gledalac se iznenađuje tokom događaja, u toj meri je pozorište i živo i dobro. Mislim, ova predstava više se trudi da postavi pitanja nego da da odgovor, zapravo da ukaže na sva ona bolna mesta u odnosu bliskosti sa nekim. Ovde reč o prijateljstvu, ali to je primenjivo na sve ljudske odnose. I prosto svaki odnos da bi se sačuvao, održao, uvek tu postoji nužnost da svako malo nekako poništi sebe u tom odnosu, da nekako svako pomalo ustupi mesto onom drugom i da niko tu ne bude do kraja zadrt u svojim idejama oko bilo čega, nego da se nađe koliko je moguće neko pomirljivo rešenje. To rešenje, naravno, nije nikada ni trajno, ni moguće, ali je moguće da se čovjek trudi da nekom strpljivošću ili nekim smirenjem pred drugim da čuva blisko sa drugim čovjekom. Sad ide ova serija Senke nad Balkanom i to je onako jedan ozbiljan projekat koji je stvarno se potrudio da, Dragan Milogrlić i cijela ta ekipa su se potrudili da stvarno napravimo nešto što će biti na najvišem svetskom standardu. I prosto to je nešto što će sad aktualno ići. Sprema se još jedna serija 5 u kojoj ću igrati. Trenutno radio sam jedan film sa Ralph Fiennesom, ruskom baletskom igraču Lurejevu, to će biti verovatno tokom iduće godine. Tako da eto, ima uvek nekih novina.